Da, ti si tim susretima koji su u početku bili više usko stručni dodala upravo i taj deo, tu muziku, te svečane večeri. Sada će takođe biti bogat program i što se tiče gostiju i tih edukacija, kako ih ja zovem, s obzirom da uvek dolaze neki novi klinci, i uveče ćemo imati zaista prijatne trenutke. Ja kažem imati, posle toliko godina ću ponovo doći, obično su išli ovi mlađi moji. Ja lično ovog puta želim da pobegnem od sebe, da te vidim, da se smejemo konačno i da vratimo onu snagu i onu energiju koja, u stvari koju nosimo, ali kad se vidimo ona se pojačava. Ja mislim da zapravo svima nama radio dani znači i to. Da se vidimo i da se ohrabrimo međusobno, da bez obzira kakve probleme imamo i na što nalećemo, svuda to postoji jer to je život, mi tu ohrabrimo jedne druge i zaista dođemo sa tih radio dana toliko puni energije i neke sreće i zadovoljstva, imamo osjećaj da nam stvarno niko ništa ne može. Da, ove godine će biti vrlo interesantnih predavanja. Počet ćemo sa jednim predavanjem jednog motivacionog govornika i čoveka koji će govoriti o uspehu. Čovek Siniša Ubavić, koji je vrlo interesantan, vrlo popularan i na Instagramu i svuda. I eto, želimo od njega na samom početku da čujemo koji su putevi do uspeha i lepo je to interesantno čuti. Bavit ćemo se sutradan pitanjem na jednom velikom panelu, pitanjem šta pevači, kompozitori, muzičari očekuju koji od radija, a šta radija očekuje od njih, tu će biti mnogo poznatih imena, dakle, od Nevernih beba do Ace Regine, Tijane Bogićević, Duleta Alagića, Sare Milutinović, nekih stvarno sjajnih i kompozitora i pevača, a s druge strane radio stanice koje će imati takođe šta da kažu. Imam isto jedan divan panel na kojem ćemo pričati o reklamama, zove se Joj, opet reklama. Dakle, jedna priča o tome kako ljudi više ne menjaju stanicu kad čuju reklame i ne govore više Joj, opet reklama, jer smo se toliko potrudili da te reklame budu dobre i neprimetljive, tako da smo napravili onaj pravi program u kome ljudi ne beže sa radija kada čuju reklame. Čućemo opet nešto novo također, jednu interesantnu devojku koja će nam govoriti o TikToku, jednu čuvenu TikTokerku koja je od toga napravila stvarno čudo i neki svoj posao, pa da vidimo koliko radija može da iskoristi u TikToku. Pričat ćemo o mnogo toga, da ja više to ne bi najavljivala, mogu samo da kažem da će ove večeri biti po dva koncerta, dakle, prve večeri Tijana Bogićević koncert, a nakon nje grupa Regina, a sutradan Neverne bebe slave sa nama 30 godina postojanja na estradi i prvi put nakon njih koncert Marka Vukesa koji dolazi iz Hrvatske sa svojim bendom, jednom interesantnom pričom, a inače mogu da kažem da je on naš zet, jedna čuvena glumica Nevene Ristić koju svi pamtimo iz Bićemo prvaci sveta i raznih drugih filmova i serija, ali eto, njih dvoje u jednom umetničkom paru, imat ćemo prilike da upoznamo i njih. Dakle, i na samom kraju utorak, ono što najviše volimo, to su te radionice gde ćemo učiti upravo o tome kako da se napravi još bolja reklama nego što jeste i da li je to uopšte moguće. Nakon toga, naravno, mesto koje najviše volimo, Skupština RAV Srbija, kada se dogovaramo o nastupu svuda, upravo oko ovih svih zakona novih, javnih rasprava koje će biti i znači da donosimo najbitnije odluke za naše udruženje. Upravo to, kada smo se juče dogovarali, ja sam predlagao negdje 11, 12, ti si rekla da u 10 imaš sastanak radne grupe, to za medijske zakone, to je još jedan primer tvoje borbe za radio i za poslenike, tako da o tome ćemo ti ja razgovarati za naše posetioce i za slušalce kad budem došao tamo, tet a tet. Sada ti hvala, predivna si kao i uvek, Hvala, želim ti hvala prijatan dan,
lep dan danas, pozdravi sve one koji, znaš ono, koji me znaju, sve tvoje u Naksiju, pa se dao Bog vidimo u nedelju. Maja, pozdrav. Ja se nadam i čekam te u nedelju, i tebe i Mlade snage sa tvog radija, i radujem se svim našim članicama Rad Srbija, jedva čekam da vas sve zagrlim. Danas u nedelju ti predajem štafetu. Dolazi moj unuk, moj naslednik. Za 2 godine će biti glavni urednik i glavni gazda, da tako kažem. Tako da evo, ovo će biti simbolika još jedna. Tu sa tobom, zajedno s Rabom, on počinje svoju novinarsku karijeru, a ja ću polako samo da vas gledam, slušam i uživam. I savjetuješ. Hvala Neša, hvala tebi puno, i jedno čekam da upoznam unuka i da vidim te. Pozdrav Maja! Hvala.